Pa, hvala na komplimentima, sigurno da prijaju. Čestitam pre svega kolegi još jednom na izvanrednom poslu i želim stvarno sve najbolje Oksi i Radničkom u nastavku prvenstva. Voleo bih da se sretnemo u play-offu ponovo i da budu, kako bih rekao, možda i realni uslovi, u smislu sigurno da smo znali da ćemo i biti u prednosti zato što je Radničkom pomerena ta utakmica. Imali su dva dana manje od nas praktično za pripremu ove utakmice i negde nam je bila ideja da pokušamo u prvih pola sata, dok se oni još ne uđu u utakmicu, da budemo agresivni, da budemo sa loptom, da probamo da napravimo prednost. Imali smo sreće da prva praktična akcija fenomenalna završi golom i to je dosta usmerilo utakmicu na našu stranu. Igrači su moji dobili još više samopouzdanja, sprovodili na terenu ono što želimo, imali smo puno dobrih akcija, šansi, iako i mislim šansi više, nekih da kažem situacija koje nismo uspeli da pretvorimo u možda ozbiljniju šansu, ali sam bio jako zadovoljan. Drugo poluvreme očekivano, mislim celu utakmicu Radnički je bio kompaktan, agresivan, nismo uspevali ni da pronalazimo te prostore koji su se možda i koje smo želeli na nekim drugim utakmicama. Jok se malo i promenio i način kako su se branili sa Zorićem koji izlazio više na bok, sa Vidosavljevićem koji je lepio naša tri igrača, sa Čolovićem, tako da to su sve bile neke igrače koje su neke stvari koje su naši igrači uspeli da prepoznaju dobro i to prvo poluvreme je tako završeno. U drugom očekivano, Radnički je probao još agresivnije da nas pritisne, imali su šansu posle naše greške koja je mogla da okrene sigurnu utakmicu, iako je pokazalo se nama baš protiv Spartaka da iako smo bili dominantni nego danas, da smo odigrali nerešeno. Tako da se to u fudbalu dešava. Hteo bih samo da čestitam još jednom stvarno igračima mojim na izvanrednoj igri, na tome što mi smo uspeli da do sada uzmemo 49 bodova. Prošle sezone TSC je imao posle 37 kola 48 bodova. I to je sigurno veliki korak napred. Pokušat ćemo da još više napredujemo što se tiče igre, što se tiče bodova, vidjet ćemo da li će to biti dovoljno da se ravnopravno borimo sa svim ekipama koje su u vrhu tabele. Hvala. Pre svega čestitke mom kolegi Žaretu i ekipi TSC na zasluženoj pobedi. Ja sam negde i u pripremi utakmice rekao da se radi o jednoj jako talentovanoj ekipi koja je dosta dobro organizovana u svim negde fazama igre i u tom smislu jako je teško bilo pripremiti ovu utakmicu jer igrači imaju kvalitet da prepoznaju situacije u datom trenutku i da ih rešavaju na najkvalitetniji mogući način, tako da mislim, kao što je rekao i moj kolega, da je negde taj prvi gol i opredelio dalje tok utakmice, bukvalno iz te prve situacije su pogodili, koja nije bila onako prilično teška situacija. Posle toga je došao i taj drugi gol, mi neke situacije koje smo stvarali nismo uspeli da iskoristimo. Što se tiče drugog poluvremena, izašli smo malo agresivnije, pokušali da se vratimo u utakmicu, rekli da nam je potreban jedan brzi gol da bi možda preokrenuli neke stvari na terenu. Došli do te šanse Čolovića, međutim nismo uspeli i posle mislim da je TSC negde svojim kvalitetom mirno priveo tu utakmicu kraju. Tako da još jednom sve čestitke njima na pobedi i želim im puno sreće u nastavku sezona. Radnički ostao bez bodova i bez dvojice igrača, dva crvena kartona, kako na to gledate? Pa mislim, takve stvari se dešavaju. Rekao sam malo pre da je jako teško igrati protiv ekipe TSC-a koja, em što je jako organizovana, zahvaljujući pre svega mom kolegi, takođe ima i dosta igrača koji imaju i sposobnosti i veštine da rešavaju određene situacije. Onda je problem kad izađeš visoko, onda ti opterete prostore iza tvojih leđa, ako se spustiš nisko, takođe imaju mehanizme da dolaze do situacija, da ugroze tvoj gol. U drugom poluvremenu kad smo
negde jureći taj rezultat izašli onako sa manje garda, sa nekom većom dozom rizika, oni su to jako dobro iskoristili i došli do tih situacija gde smo mi dobili te kartone. U svakom slučaju vidjet ćemo na koga nećemo moći da računamo, ne samo zbog kartona, to već sad znamo, nego pre svega i zbog povreda koje imamo, koje nas muče. Ja sam i danas negde razmišljajući o toj utakmici protiv Novog Pazara, u trenutku kada gubimo utakmicu 2-0, kalkulisao sa Milunovićem i Činedom, da li ih uopšte ubacivati, opterećivati, jer vuku te povrede iz nekog prethodnog perioda i onda iz tog razloga su možda te izmene i malo kasnije došle. Samo još, kakva je situacija sa Evandrovom i koliko je to poremetilo Radnička, ta njegova pobeda, 25-6? Pa sigurno da je uticalo na neki naš plan igre vezano za ovu utakmicu, pre svega zato što je Evandro jedan jako, jako talentovan igrač, nama negde puno znači i u nekoj organizaciji i time što ima i određenu dozu kreativnosti, mislim da bi sigurno bilo lakše sa njim da je ostao do kraja. Što se tiče stepena njegove povrede, u ovom trenutku ne mogu ništa vam kažem, mislim da se radi negde o zadnjoj loži, tako da pitanje je kada ćemo ga imati ponovo u rosteru.